Ancora! Muoce! Dottore, opet pozivam se ka Vitoju. Ne mogu, tu neko ne mogu. Trebalo bi da se mane kugla. Kako da se mane? Mane kugla. 60 godina s tom kuglom. Mane kugla. Ajde, dobro. Ajde, stari, pa neći čuvaš. Da, ništa stara. Malo ti temelj za skripovi. Hajde kući. Dobar si, ali za sve nisi. Kuga je teška, ja sam već davno batalio. Ti uporno tebe. Ja sam jedan od osnivača Kuglana. Bilo pa prošlo. Stavi tačku na to. A lov? Koji lov? Voli šah. Igraj šah. Uzmi da uveć. Nikad bi ne brani. Ja bih još ponekad u lov. Čale, pokon. Odeš pa ne možeš da se vratiš. Onda ja moram po tebi. Ja ne valjam od kako smo ostavili našu kuću pored pruge. Mrzim, lipo. Mrzim, 11. sprat, mrzim, terase. Cijelog života sam imao dvorište. Niste na mamu, ne vidim. Treba kompo. Sad je sve pod rukom. Mrzim i centralno grejanje. Otkud vi zajedno? Stranic!
Slušaj. A nešto me globovi tište, vada će uređa. Tu šita. Žuri. Ja sam na bosu. Ajde, treba. Brat. Bomba nosi se. Šta je ovo? Ko je? Ovaj čič. Bomba nosi se. A nije čič i vikao sino. Dobar dan. Dobar dan. Da li bi smio nešto da vas pita? Zoti. A mi neko htio odavde da mijenja stan. Šta je? Danas ja spavam u kujne, a ti bumba tamo. Što? Da bi noću spavala na miru. Krči, štenje, priča po snu. U mogu više. Znači, ja i bumba dobijamo zasluženo vezanje. Dobijate. Menja je koji vas čini. Lako, zaslušaj. Znam sve. Klozet u dvorištu, česma još dalje, loženje na drva, krov prokišnjava, sveću u konzerva, neću. Ali dvorište? A ja jedva počistim ovih 30 kvadrata. Neću. Moraš da mi se ne bi brukao. Teško. Pa ti su nesvest kao žena. A to ti se rekao? Nikola? Doktor Kujačić. Ajde jedni. Neću.
i vodi računa kako se ponašaš. Ja sam još uvijek muško. Šta je, Toni? Šta je, da ne možeš i ti neku primjenu. Ne možeš svi da leti gdje kroz to. Pa dobro, u redu, aj ti ne. Konju, kako je to bilo kad sam se ja ženio? Jao, kako se igralo, jelo, bilo. Onda znaš samo,
kako je baba izgledala. A moj Bumba. Prođe život. Nekako brzo. A sad šta ću? Dobri konji, a? A, dobri. A šta vredi? Što? Kome danas trebaju konji? Prošle njihovo vreme. A, dobar konj, zlata vredi. Ne može da mu prođe vreme. Jako sam bio nekad. Ja? Probao bi još jedno, ne ljutiš. Ne, što bi se ljutio. A kojega bi? A pa eto tog što drvi. A? Ajde, može. Ajde, može. Fino, fino. O, Barko. Fino. Vidi se da se jahali. Kustaj Čica, stigli smo. Halo, Čica. Ali niste mogli da se probudi. Dobro, lijep, pomorio. Polako. Sigurni ste da vam pomoć nije potrebna. Ne brini, sinoć, hvala. Izvini što sam uveo psa u uvoz. Znam da je zabranjen. Porodicu. Ne, ne. Samo nikako.
Bumba! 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 Šta je sa ovom kućom? Useljena, ruši se. A kak će da se ruši? Šta ja znam, iduće glasove. A to znači, ovdje se niko neće useljavati. Trulo je to, deda, nije za život, trulo. Pa jest. Jeste, ali... Dvorište je carsko. Gdje si čoveče cijelog dana? Pomagao sam prijatelju da kreći kuće. Kom prijatelj? Boži Keser. Ne znaš ga ti. Dobio je sinu malu kuću. Da boriš. Dobro je da preko dana dođe kod njega divno. Ti, brate, samo kaži gdje si. Nikola, ja sve živo zvali raspitivali. Ne kugavce, ne lone, nismo ne samo želje. A valjda mogu da si. Thank you.
I ja sam drugi čovjek. Ništa bez dvorišta. Bumba! Svaki dan tako. Ne znam šta da mi je. Polako. Razgovaraš. Pa gdje si Čale? Pobogu. Pa kako gdje? Ja vjetam se. Da ti gdje sati, manje su kukućan. Gdje munjam život? Evo je ljudi gore. Ja sam da sam pod protekturom. Kako je kona ovdje oči? Izgleda ja tebi. Nema nadam da ne presebi. Ovo je brizmu na veselju. Bavo, daj pojena. Odlično sam ja. Vidi ruku. Vidi. Svaka čast. Ali otići u pet ujutra, znači sam sam devet. Pa lepo vreme, milina je. Ja ne crkavam od radnih. A šta ti ja mogu kad ne crkavam? Imamo vikendicu, a ti se zabila ovo. Kako sam vikendicu? A u domu prijatelja, prijatelja dugo hoćete na potok. A dvorište časko, čao. A ja legnem pod duš, pa spavo, spavo. Namalo, ovo je moje. Vama služi za ludiranje, a moj brat sa petero dete nema kut. Ja sam sve to uredio. Imate stan, sve smo ispitali. A on nigde ne može se skrasti ni dva meseca. Svi ga teraju zbog dece, plako. Ma što je objašnjava, špeđe! Oduzeto i gotovo. Plako, diži! Plako. Ženo, ti? Pazi na vrat. Dobro. A vi meni ne smetate, meni treba samo dvorište. Zašto? To je luksuziranje, deda, luksuziranje.
Vi meni ne smetate. Seća, ti si besmosan kako me izbera. Ma vi meni ne smetate. Eda, dođi ti kad god hoćeš, ali on čovjek mora da misli na porodicu. Držu ovo! Hajdi, brate. Hajde. Anka, ajde, pospareću, dostala ću vas. Značeš to? Da zasadim luk. Nećeš, miči se. Baš te boja. Ako ti treba, ja ti kupujem luk i zelenišće. Ali baš tu mi ostavi. Čiče, man se zezanje. Ma, miči. Pusti ću čas. Stanuj ti gde hoćeš. Ali ovo je moje. Eto ti kuća.
Bumba! Хочешь упору? Все, пущу брала. Да тебе лепо кажем, да мы него дамо или продамо. Питали мне, речи, неки узели ли га. Йох, болеть мне ги лов. Ну, кой е лов, човек? Кой црни лов? Узми се упаме. Дичи ќу се я, чим право висте. Кера ме не дири. I lekar je rekao da ga uklonimo. Ti sad da si pametni, čuvaj ga. Daj već jedno sredi to sa oca. Malo, malo popunje. Slušam. Ne mogu više da može. Koleno sam raz. To je da se muča. Kud ja mogu da idem s njim na kraja? A moram živjeti. Vodi ga me. A on? Ne govori da te već je preposlušati nego mene. Stvar mora da se prevali. Ti više nisi za krije. Šta možeš? Rešavaju se ljudi važnih stvari. I sad pogotovo moraš. Mama je pala i svako je na razgovor šetnići. Znam. E, pa da znaš, ja njega lepo uzim i vodim u baraku. U koju baraku? U moju, na Kolubar, na placu. Ne čuva alat. Ovo je lovački bar. Dobro, ne mora da čuva. Kad bude tamo, rani će ga do komšija. Platit ću. Ne pitajte mene. Ćao. Tvoj. Zato ti pitan. Ništa više nije moje. Vodokir. A ne smije da budeš tako sebičan. Mislim, ovi na Kevu. Sve je palo na nju. Tako. Ne može ona da služi tebi,
I ona je stara. A onda pređi da odvrati, da će lako snijeti samo nervozu u kući. A šta će da mu bude tamo? Lep, velik, plac, ograđen. Može da ljubi koliko voli. Onda da govorim. A kad ja se uželiš, ja ti ga lijepo dovedem. Ili čim odvrviš, tu njega opet nakon, pa to je samo privrnjeno. Ko mora da shvati, mali kumu? Ništa ne kaže. Onda, tu sam stavio to. Da ga odmah vodim.